Znači, evo nas kod tebe, Lazar. Da. Mnogo vam je šarena ova prva soba. Da. A odakle su ove sofe? Iz remonta, urete. Pa na kraju su oni bili kao šta ćemo sa svim stvarima, kao hajde da bio je neki sen. Da poklonimo, da. Pa dobro. Lele, vidi ovaj pogled, stvarno. Samo imaš ovde dole terasu, tako da ne moraš da brineš. Ti znači ovde radiš ovako u praznom ti je najbolje ili kako? Ne, mislim obično je kao dušek mi je dolu u ovom delu ili u ovom, zavisi kakav je raspored. Tipa dolazila je Olga koja se bavi plesom i radili smo performans. I onda nekad imamo, recimo, u magazinu probe sa kao full opremom, ozvučenjem, projektorima, ali nekad kad pravimo neke sitne stvari, ja napravim ovde, mislim, nekad nešto izvrtim i to je to, ali mislim uvijek ista postavka. Meni je uvijek bila inspiracija muzika i zvuk, pošto sam se paralelno bavio i muzikom i vizualnom umetnošću i to mi je uvijek bilo kao treba da se odlučiš ili jedno ili drugo. I na kraju sam u stvari samo spojio te dve stvari. I sad tu ima različitih spojeva, može da se i kroz saradnje sa muzičarima, mogu kao likovni umetnik da se bavim vizualizacijom zvuka, nekad radim muziku. Ta druga praksa je u stvari kao vizualni umetnik, završio sam likovnu akademiju, grafiku, nekako multidisciplinarno bio taj pristup moj manje više od uvek, jer kad povezuješ zvuk, uvek je tu neka i pokretna slika, uglavnom. Tako da imam ovde deo koji je kao, ne znam, sa pojačalima, instrumentima i za sviranje. Bilo je u Jugošpedu do, ne znam, kada tačno, do pre par godina. Više je bio studio za zvuk, sa muzičarima smo to delili i bilo je baš dosta opreme koje je moralo strogo da se čuva. Ali na kraju sam nekako sve spakovao ovde, tako da mi je to nešto nisam imao srčku da ostavim sve tamo. Ja kao od srednje škole nešto čačkaš oko zvuka i sad kreneš sa zvučnom kartom pa usput ne znam, napraviš jedan band pa ti treba oprema, treba ti neka pedala, pojačalo, tako. Mislim imamo kao sad po kao ormarićima još miksera, kablova. Ovde su mi neke grafike koje sam radio. I tu je naravno i grafički dizajn i saradnje sa, ne znam, muzičarima u izradi video spotova. Jel te i dalje loži da radiš radove koji su baš na papiru, koji su kao fizički? Da, ali možda jednu godinu, dve i jače, nisam oštampao ništa, nacrtao ništa. Zapravo taj feedback koji sam dobio da ja sviram sliku me je jako radio i uopšte nisam neko video poentu štampanog rada. Tako da me grafika i dalje loži i zanima, samo loži me i da razmišljam na koji način da je izvedem. Evo recimo, ovo je izgledalo bukvalno pre nego što smo ušli u proces sam izvođenja. Ja sam napravio kao taj ceo storyline kao predložak. Nakon borbe, performer stoji mirno na sredini pozornice i sad to su dalje efekti koje ja pravim na kompu i na projektoru. I ono što si ti rekao na početku, mislim, sasvim je dovoljno da dođe, recimo, Olga i da prođemo neke, basic stvari, kao kad se šta pojavljuje, kada pitne sliku treba da se desi to i to. A jel deca reaguju pozitivno na tvoje radove? Pazi, ovu video instalaciju, što baš deca, ko gledaju šta se dešava, pa pipaju one stvari. A nekad bude i preintenzivno, znaš. Je to tvoja šaka? Jeste, da. Da, pa mislim sa tim sviram gitaru ponekad. Kao Pink Floyd fazon. Pa da. Sad sam počeo i te instrumente više da gledam šta mogu sa njima da radim kao sa objektima više nego sa kao... Sad si na FMK-u kao asistent, jel tako? Tako je, da. Kao asistent na uvodu u digitalnu umetnost i na drugoj godini sada krećem da predajem programiranje za multimediju.
da naučimo studente, mislim, koga zanimaju ti audiovizualni spojevi, na koji način može zvuk da se spoji sa slikom. Ja znam, kad sam prvi put se ja susreo s tim, bio sam fazon kao wow, kao hoću ovim da se bavim, što nema više ovoga. Mislim, krenuo sam ja i ranije, pre završetka fakulteta, da gledam šta se dešava na sceni, na koji način ja mogu tu da delujem. Ne znam, ono, kao svaka izložba ti je, mislim, bar i meni, nešto novo naučim i novi mi je eksperiment, tako da mi je super. Sada nekako gledam da studente kojima predajem ne dovedem u situaciju da budu u bablu. Baš se trudimo svi na fakultetu da ih uključujemo u konkretne projekte i to mi se baš sviđa kod FMK, mislim, pre svega onako neka progresivna atmosfera. I drugo što imam mnogo pametnih ljudi i onda kao baš osjećam da u dobroj sam poziciji jer vidim svoj gap i koliko mogu još da napredujem i koliko mogu da učim. Mislim da je glupo i pričati o tim, ne glupo, nego znaš da postoji ono kao primenjena umetnost, likovna umetnost, kao Tako su nam podeljeni fakulteti, ali jel moramo mi da budemo tako podeljeni? Jeste, baš je tanka granica.